muziku. Dobro gledam film. Hvala. Majte moje. Trenutno smo na pola puta prema Banja Luci. Posle sinoćnje fantastične atmosfere, nadamo se da nas isto to čeka i po dolasku u dvoranu Doma omladine. Nadam se da smo svi spremni da ponesemo sa sobom ono što je najlepše, a to je dobro prijateljstvo i dobra razmena. Uživajmo. Hvala. Veoma sam radostan i ponosan što sa ovakvim ljudima mogu da provedem ovih 10 dana. Iz trenutka u trenutak sam sve uvereniji u tom, a upotpunjuju nam taj lep osjećaj divni domaćini i naročito na sinoćnjoj predstavi dečica koju sam video sa svojim mladim roditeljima, prepuna sala. Neću više da pričam, nemam dovoljno hrabrosti da izazivam divne inspiracije i žalost kod onih koji nisu mogli da budu sa nama. Hvala. Hvala. Ajmo dalje. Skrati to, molim vas. Ma da, predog si bio. Ništa, ko hoće da priča, sada izvolite. 2,5 sata, na 2,5 sata smo do Banja Luke. Ne znam šta da kažem, Jeste spremili recitaciju za večeras? Spremila sam, ja sam uvijek spremna za recitovanje. Dobro. Ajmo dalje. A vi ste spremni za Tonight? Za Banja Luku uvek, da. To je moj drugi grad. A, dobro. Vas sam preskočio, ćete nešto da kažete o Čiči? Da, vidi mene tako preskočili, da. Bilo je divno, bit će još lepše, nadamo se večeras i više publike i više Dobro, festana. Show time. Idemo dalje. Da. Imamo neku izjavu za večeras. Nešto, izvijam se. Ja uživam u vožnji, udobno, lijepo društvo, a za večeras ćemo vidjeti. Će li biti treme, ali ne bi trebalo. Sinoć nije bilo, zato što je Madame Piano bila fantastična. Harmonike, folklor, tako da je atmosfera bila divna, popuštajuća, profesor Petar Gojković, nešto fenomenalno. Tako da sve skupa atmosfera divna, lijepa i nadam se da će večeras u Banja Luci biti kao što je bilo u Ugljeviku. Hvala. Kako? Ste iz ovog autobusa ili ste slepi putnik? Trio marijači. Gdje smo stali? Dobar dan. Jeste vi oni marijači iz Novog Sada? Da. Ne, znaš šta je? To je naš čuveni slikar, Dobrica. Najbolji autobus. Imaš i Zoom i sve imaš ovdje. Neće Zoom da radi, od iPhone-ima radi. Sad ću vam pokažem nešto što je bolje, neki fotoaparat sa 1000 frame-ova. Ajde, Džezuru, reci nešto je. Ništa. Neću. Kad zloupotrebljavaš poslije mojih Odmah pravimo toga. odmah montaža. I Peki, naravno. I Peki. Pa dobro, zagrli tu. Madam Niju, evo. Udarne igle ovog karavana. Nemoj sad da ti dođe. Pite jabuku, očine se rakijom. Da. Aha, vas dvoje, odlično, vidi ti taj udarni tandem. Nego? Sneška i Nino, evo. Sumnjate u nas. Dajte. Nadam se da nismo pokvarili bar. Nas dvoje njemu. Ne znam zašto bi. Evo, napad, ovo sve ide. Dobro večer. Drago mi je da smo kao karavan jučer započeli našu turneju
u Ugljeviku, jedno divno malo mesto, ali izuzetno, zaista kvalitetno i mislim da ta mesta treba još više postaći za neku budućnost, pogotovo što je grad koji ima, pored onoga što mu je prirodno dato, ne mislim samo na ugalj, mislim i na ono što smo dobili u velikim talentima kad su u pitanju muzičari. Ako znate, to je jedini grad u ovoj državi koji praktično ima 16 festivala harmonike, ima prvake sveta na harmonici, na decu budućnosti. A to je u stvari nešto što nam je ostalo u amanet od Svetoga Sava i gdje god da su. Srbi u rasejanju moraju da budu zajedno. To je neka naša budućnost, koja eto, s obzirom na neko prijateljstvo koje je meni pre svega krenulo od Lopara, gde smo imali jedan, da kažemo, skup veliki koji već godinama takođe traje, a to je okupljenje naše, ja bih opet rekao, našeg rasejanja, iako je to dijaspora, ali neće nas smetati da nastavimo da to bukvalno sprovodimo gde god da se nalazimo kada je u pitanju Republika Srpska. Ja živim u Parizu, a živim i u Beogradu. Znači, taj kulturološki most postoji 24 godine i drago mi je da sam u tih 24 godine uspeo da budem u svim bivšim našim republikama, sada državama. Nema tih granica ako mi znamo što želimo. A to je upravo i ovo veče naše. Mi moramo da se rađujemo i ako dolazimo iz Matice, dobro je da dođemo. Ako dolazimo iz nekog svetskog grada, takođe je jako dobro da se razumemo, a ono što je najvažnije, to je da se sačuva tradicija, kultura i srpsko pismo. Moja draga isto prijateljica Mirjana mi je pomogla u ideji, to su koreni koji se bukvalno ovde kao udruženje postavilo još pre nekoliko godina, tako, i smatram da treba sve više otvarati udruženja. Takođe, moj dragi prijatelj Miladin Perić, koji je već bio jedan put na karavanu i uspeo da zasmeje sve nas i da bude zaista jedan od retkih ljudi. Prosto nama je potrebno da se smejemo, da se volimo i da otvaramo nove puteve prijateljstva. To je najvažnije. Pa eto, ja ću upravo i da krenem s jednom pričom koja će vas malo zasmijati, a onda ćemo pređemo na našu muziku i obradu svega. A to je fragment iz moje knjige Ja i moj Pariz. Ne smemo da priznamo, u stvari, vrlo često, šta nas je to nateralo da odemo u neki svet i da se naselimo tamo negdje daleko. Ali retko kad je to baš tako slatko bilo. Treba se izboriti, pogotovo u ovim današnjim vremenima, kada smo i dalje treći svet. Prepoznavanje nas može da bude samo od toga ako krenemo od sebe i od porodice. I kad dođemo, vrlo često ne znamo kako da postignemo, da dobijemo papire legalne, da nas ne proganjaju i to se nastavlja i nastavlja. Pa tako je nastala i ta moja neka priča, više autobiografska, ali je istina. Nemamo vremena sada da čuvamo celu, ali ću vam ispričati nešto kako je nastao školski centar Jelena Anžujska. To je najstariji školski centar koji je uopšte postignut kada je stvorena Srbija. I kad smo dobili najzad da postojimo kao država, prvo je bilo od strane Matice da nas ne priznaju. Jer ne možemo mi privatno odlučiti da srbujemo, ali mi smo morali da živimo u tom svetu, da nađemo prijatelje među Francuzima, a to stalno ponavljam, prijatelje među Francuzima. I tako je nastala u stvari ta naša ideja školskog centra Jelena Anžujska, Srpski obrazovni centar i kulturni centar. Čekamo i čekamo danima da li će doći neko da se upiše, da dovede svoje dete, da sazna preko crkve, preko raznih naših institucija, da mi postojimo. I tako moje kolege i ja sedimo i zazvoni telefon. A ja gledam već par sati unazad, prolazi stalno neki zeleni kabriolet, onako prečratljivo zeleni, i ne znam zašto ne staje, nego samo prođe i nikako da se verifikuje ko je, šta je, zazvoni telefon
ja dignem slušalicu, dobar dan. Ja kažem, dobar dan. Je tu Elena Anžuska, školski centar? Ja kažem, jeste. Daj mi Lenči, majke ti. Ja kažem, ne mogu da vam dam je Lenči, zato što Lenči istorijska ličnost. Kaže, ma ne mogu, ti će da mi kažeš. Pa ja kažem, ne može dobiti ako ćete Katarinu. A dobro, daj mi Katariča. I ja dam Katarinu, a Katarina meni maše, slušaj i kaže, Petar, ja njega uopšte ne razumem. Ja sam šta čovjek hoće, molim te. Kaže, mogu ti glupa bre ova Katarina. Bolje da si ostavio Jelenči i dalje ono Jelenči. Ja kažem, dobro, setit ćemo se Jelene kad nam bude trebala, je tako? U svakom slučaju, recite vi meni šta vama treba. Pa ova Bato ti kaže nešto, ako ti znaš, onda i ja znam. Čera da bi se upiše školu. Ja kažem, koliko dete ima godina? Kaže, 13. Samo malo, jeste tako. Jeste kad nije dala sunda sa deveta. Znaš kako izgleda, Bato, da se srušiš, da je uzmeš kod sebe i da je vežeš. Koga bi rekao da vežem? S vašu čerku, nemojte, molim vas. Pa tako jedino, pa to da je središ i da bude bar pismen, kad neće da se udaje. A kakva je, da vidiš, pašćeš udaje se. Dobro, rekao, hvala lepo. Recite vi meni šta vam u stvari konkretno treba. Da se upiše dete, ovo je dopunski školski centar. Pa jeste, pa to, treba mi certifikat. Rekao, mislite, sertifikat. Ma bre, certifikat je, ti razumeš? Rekao, razumem, nema problema, napravit ćemo sertifikat, ali morate da uvedete da je slikamo, da napravimo upisnicu, da sve to kako treba. Evo, sad će baba da dođe. I sad ja kažem, dobro, ajde, baba negdje i sad dolazi. Dobar dan, ja kažem, dobar dan. Nema Jelinče, nema. Rekao, nema Jelinče, verujte mi. Evo, tu je koleginica, tu sam ja, tu je profesorka još jedna. Pa ajde, slušaj, dovolila sam i unuke i unčiće, manji veći ovo ono, a vi ste, ja sam ti Viktorija. O, gospođo, imate jako lepo. Ime, rekao, to je, znači, onako, pobednički. Svi će da ih obrazuješ. Svi, a ove amatore da nauče, kaže, programaciju. Šta je to rekao programaciju? Pa to, znaš šta, mora da zna da gleda u kompjutor. Ja rekao, dobro, važi, a šta je u pitanju? Pa da nadgleda dok mi u Italiju radimo šta radi u našu kuću. I ja kažem, nema problema, radit ćemo da deca to saznaju. Nego da ti kažem, pa to odmah da uzimaš ovo, vidi čudo, evo je otac dovodi i ono stvarno lepo dete. Ti ćeš već da ideš u školu ovde i ono. Jeste, ali neću baš zbog tatinih para, kako rekao tati para, hoće da kupi tvoju školu. Kako može da kupi? Pa zbog centrifikat, kaže da me vežeš i da ostanem ovde. Rekao, srećo, ti uđi ovde, a gospođa, hoćete da se potpišete ovde, a gde ti je mastilo? To je to, dragi moji. Znači, najvažnije, volja, idemo dalje, malo smo se nasmijali na početku, a ja ću vam reći kako je to počelo kod nas u Francuskoj. Jelena Anžuska postoji dan danas, ali to više nije taj centar i meni je ostalo samo u životu da se družim sa Francuzima i Srbima i svima, gde god da se nalazimo i sa mojim instrumentom, evo, dođoh i kod vas godinama, imam karijeru klarinetiste i profesora, a ovde sam sa mojim prijateljima kvartet i duo fingers. Znači, mi možemo da funkcionišemo, a onda će nam doći i naša divna umetnica Madame Piano, a sad uživajte u mojoj muzici.
Madame Piano. Dobroveče, dragi moji Banja Lučani. Šta da vam kažem, dugo me nije bilo ovde i mnogo sam sreća što sam sa vama. I moram da vam kažem da mi je možda još draže što je ovo veče ovako intimno, malo, što ćemo moći svi da zapevamo u glas. A eto, meni je velika čast i zadovoljstvo što sam ja već, evo, ne znam koji niz godina deo ovog predivnog karavana, koga predvodi naš dragi Petar Gojković. Molim vas, jedan veliki aplauz. I mi smo naravno poveli naše prekrasne prijatelje, koje mnogo volimo. To je naš Siniša, gitarista, naš Dragan Gojke i naš Stanley basista. Sa prijateljima je to uvek mnogo slađe i mnogo lakše. Malo manje ne. Ovako, ja sam razmišljala, malo sam šareni program večeras napravila, neke lepe stare srpske pesme, onda za kraj imamo i male neke poslastice, verujem da vi to svi jako volite da slušate. Otvori mi
Zašto se udaješ? Udaješ stara majka, nisam ni znala, Almanama, nisam ni znala. Ja da kinam dječinja, hačinjecu na kude, hačinjeca počinja na državnu čaka. A on je Banja Luka, za Ivane Đorđe. To je ono što moramo razvijati. Svi smo u jednom programu i svi radimo za jednu istu. Budemo zajedno. Izvoli, Dragan. Dobro večer i od mene, izuzetno mi je žao što nas je večeras ovdje ipak koliko malo zbog ovaj jedan častveni skup. Nažalost, nije dobro reklamiran bio. Mislim da će to poprat nekih idućih godina. Ne znam da li, kako ste vi saznali da nešto večeras ovdje ima, nije plakat, nije bio, nije. Ali dobro, o tome nećemo. Hvala vam što ste, pošto znamo u izborne kampanje, gdje god krenemo i maknemo, i da ste došli ovdje večeras, da malo okrenete dušu, a ne tamo da vas lažu i mažu. Ne znam šta je rekao, ali evo recimo na početak. Miladin Bjelić i Mungo Romanović će reći neke svoje dvije pjesme od prije 40 godina. Ja volim ovako da govorim. Dobre vile. I zato večeras ugasve svijeće i u vjeđe pusti malo svježe kiše, jer šta nas još veže sve daleke sreće za koju znamo da je nema više. Jednom svako ima par srećnih minuta. Kad je mrak nota najljepših sonata, jednom budeš zvijezda njenog mliječnog puta, a sutra si stranac iza tuđih vrata. Pamtiš li jezero, maglu poput mlijeka i pjesmu slavuja u jesenoj noći? Kažu, sve ljepše bolje dok se čeka, dok čekanje nosi nadu da ćeš doći. A možda i uzalud bojimo se sutra, možda dobre vile neće da nas spoji i neka bol iznutra zapali sve niti što vječno nas boje. Druga pjesma, Minus beskonačno. Matemačka. Nikad nije jasno za kim zvona zvoni. Možda sam suvišan u konačnom zbiru. Zašto mi ne kažeš osjećanje slone, bar me jedno večer ostavi na miru? Zašto mi ne kažeš ti s teorema i neprolazan podskup polupraznog skupa, posljednji otpornih i složenih šema na moju flauti pred posljednja rupa? Ili da bar ruku okreneš kad dolje i pokažeš dvojku sasvim jednoznačno? Čini mi se da bi ipak bilo bolje reći dik vragu minus beskonačno. Ali ti se smiješ ko kvadratni sinus, znoji se talasno u vlastnoj pjeni, plus i minus daju uvijek minus, osim ako nisu dva podpreženi. Nikad nije jasno za kim zvone zvoni. Možda sam suvišan u konačnom zbiru. Zašto mi ne kažeš osjećanje slone, bar me ovo večer ostavi na miru? Što sam ja poznatiji kao satiričar, mnogo da ću malo da vas pokušam nasmijeti. Mene kad jednom neko pozove na slavu, ne zove me više, a vi ćete i zašto. Došao sam pri Kisavi, jer od danas slavu slavi. Ispred kuće, hvala Bogu, drnuo sam jednu snogu. Dok smo ušli mi u kuću, slistio sam duplu vruću. Pošto prika dugme nije eksirao, još sam dvije. Od čitanja do koljiva popio sam gajbu pivo. A kad sjedio ja na klupu, srknuo sam duplu supu. Da ne bude veće larme, sam pojegoh lonac arme.
Nakon sarme iz 3 puta smazao sam pola puta. Na prikinu tvrdu mezu smale slomija protezu. Poslije šunke sljuštih sila da ne slažem 3 tanjira. U 10. slavskom satu napao sam i salatu. Cvekla luk i kornišone kao dijete na bomboni. Kad iz praznih 5 činija pretoste se 3 put prija. Pred ikonom krstitelja donoseći šerpu zelja. To je odlasku duše site, zvisnut još i frtaj pite. Po kolač od svake sorte i na kraju 2 torte. Krenu kući prije zore, kad se prike sa snom bore. I kad priku pita prija, odelo na poguzija. I još jedna pjesma o čovjeku novog doba, još ću reći 5-6 aforizama. Transvestit. Prigustilo starom čikaperi, penzijica u džepu ga svrbi, mlado meso ispod oka mjeri, gladne oči, takvi smo mi Srbi. Novembar je ona polugola, tačnica se preko lakta klati, šteta čiča što nemate kola, svaka roba mora da se plati. Tu je blizu i neki šumarak, a u njemu osamljena klupa, ona struša da podigne čvarak, njemu srce kao bubanj lupa. Slabo svjetlo dopire sa mosta, njen dah hrapavi na muški liči, objavljujem prekrit te časnog posta, ajde mala primakni se čiči. Uhvati je pero silikone, pa i gnječi u žornu pitu, sa zvonika zadnja zvona zvone, pola koplja ostalo na štitu. Drhti ruka dok se spušta niže, skida minić, a ispod minića neko čudo krenu da se diže. Nije šeitan, ali jeste kića. Vidi pero da je obro bostan, onaj zelen što je tek da zori. Novembar je bio strašno postan, zato moram čičajem suri. Jeknu perkanku zaklano june, koje ne da nožu umra tući. Bilo kako da svede račune, morat će se kući šepajući. Nije žensko, a nije ni muško, nije ni on, a nije ni ona. Ja sam duška i samo me duško. I dadi mu svoj broj telefona. A još malo parafrizama. Ja sam ja malo pretjerao, nisam ja nastupova vadan. Konačno se uvjerio da je Sveti Georgije ubio ždahu. Na Đurđe je tam umrla punica. Uvijek kad mi žena ode na kafu sa radnim kolegom, pomislim na ono najgore, da će ona platiti tuju. Dijete sam upisao u partiju, a sljedeće godine ću ga upisati u školu. Kad 0 postane broj 1, onda to nije matematički, već društveni problem. Zadavio se komadom mesa na slavom. Lako bi mi izabrali najpoštenije među nama, ali neće da ih puste iz zatvora. Uvijek glasam za drugu stranku. Tako je to kad podržavam istog kandidata. Jutro sam sreo komšinicu sa šljivom na oko. Izgleda se napokon udala. Ulaganje u grudi koje je dalo vidljive, ali ne i opipljive rezultate je bacanje para. Za muškarce u mojim godinama opasnije su mlade žene nego koronavirus. Ja siromah, ona glupa, realno je što smo skupa. Hvala. Eto, malo smo se i nasmijali i uvijek je nama i potrebno tako nešto, verujte mi. Ali isto tako nam je potrebno da podržimo jednog ovakvog velikana, već naših Đorđa. Izvoli Đorđe. On je više puta bio pobjednik mnogih takmičenja, a upravo se vratio iz Italije sa srebrnom svetskom nagradom. Iz Ugljevika, naše dete, i to je najvažnije. Izvoli.
Molim vas zapamtiti Đorđe koji je spomenuo. Naše dece, malo Valentina, izdani sa svim generacijama društva. Naše dece, zapamtiti. A sad imamo i naše pisce iz Matice i Rasejanja. Izvolite, da nam učitate svoje pesme. Dobro večer, ja sam Slavica Srbić, dolazim iz bisernih Plitvičkih jezera u kojima sam živjela do 1991. Životne okolnosti su me 1992. dovele u ovu divnu Banja Luku u kojoj sam proživjela mnogo tužnih, ali mnogo srećnih trenutaka. 1995. sam ovdje dočekala i svoju porodicu, prijatelje, komšije na Petrovačkoj cesti i želim da vam pročitam baš tu pesmu posvećenu njima. Vi ćete me najbolje razumjeti. Zaveštenje. Prošlost mi često sa mrakom doleti. Došetaju davna leta, najdraža lica iz života oteta. Živa slika, strah, suze, vika. Prekinut san, nedosanjana zora, miris rata i srušenih snova. Na ognjištu rodnom, vetar u najjačem tonu, briše zauvek trag oca i majke i slavske pogače na stolu. Plamen guta sve što se mojim zvalo, pepeo je prekrio svako postojanje. Na put bez povratka jedan narod kreće, u nepreglednoj koloni samo se jecaju čuju. Traže se preživeli, ranjenima rane vidaju, mrtve pored puta sahranjuju. U tužnoj koloni nestvarne slike svedoče. Dečak Damjan drži ikonu svetog Jovana porodičnog sveca. Milan dedinu tamburicu, a Milica u krilu bakinu šarenicu stiska koju je ona pre jednog veka tkala. Deda Mane miluje konja niz čije lice suze teku. Kune se da ga deda već 3 dana kako plače, a on ne može. Stoje i guše ga u grlu suze, jad i reči. Na polomljenom putu prepunom bola teče reka suza. Tugujem svom snagom za mojim narodom. Neispričanim pričama, neproslavljenim božićima, krsnim slavama. Znam, rat će proći i sve će doći na svoje, ali rodnog doma nikad više i sve se ovo neprebolom zove. Očaj mi dušom plovi, bolujem bolom neprebolnim i tražim moj narod posvuda. U kamenu tvrdom, ognju ugašenom, voćnjaku napuštenom, livadine pokošenom. I pretvaram sve u stih, u duši rase želja da pričam i reči plove, neka me tamo nema, nikada više, no još se živa zove. Jecaju koloni bake, majke za sinovima, devojke za voljenima, dece za koljevkama. Na Petrovačkoj cesti duša se ispušta, a se i novi život rađa. Što će im pisati knjigama umrlih i rođenih? Da li im nekog u prolazu mesta ili samo Petrovačka u nepovratu cesta?
Ja sam Suzana Ljepava i dolazim iz Trebinja. Muza. Moje ime je Elena. Ne postoji. Možda se i ponovo rodi. Sada. U pjesmi ovo. Sa nogama bosim. Nalazim se između svjetova, a na meni haljina od svjetlosti treperava. Tamo sam gdje samo stih poete doseže. I u snovima tvojim. Tamo sam gdje ne znaš da li postojim. Kroz usne tvoje kad ime poteče. Elena. Elena. Odjekuje između vremena. Tad ću na papir bijeli da se naslonim. Lijepo da se smjestim. U stihove da uselim. Biću tvoja muza. Rodit ću se u pjesmi ovoj. U ljubavi tvojoj. Između dva kratka trena. Između vremena. Moje ime je Elena. Dobro večer, ja se zovem Nataša Mara Radosavljević, dolazim iz Beograda. Ja sam slikar i pesnik i večeras ćemo se predstaviti pesmom Stihotvorac. Iskovana vatrom i kaljena tišinom, reč pesnika diše nečujno. Da ne povredi klicu tvorca i ne zatre mesto suza. Kao isposnik duše i sopstvenih oluja, zatrovan prljavom krvlju mastila, stihotvorac mre i vaskrsava, podjednako srećan što se iznova rađa i nesrećan onim što spoznaje. Snohvaticom zapisuje krvotok reči, kao da su sve tuge njegov greha, njegova nikako da utihne. U času istine oslepi. Boreći se sa strahom, otkriva ćud verujućeg i nevernog. Duboko ukorenjenu ljudske slabosti prikriva život kao izdajicu i pušta samoću da buja kao korov. Slobodan samo kad sanja, ispira zlatnu nit iz grudve blata i oplakuje sve svoje grobove u kojima zakopava pokidane delove davanja, uplašen da bi od te sreće mogao zaista umreti. Dobro večer, Banja Lučani. Ja sam prvi put u Banja Luci, ali nadam se ne i posljednji, pošto mi se na prvi pogled dopala i nadam se da ćemo se još viđati. Ja se zovem Verica Simović, iz Beograda sam i pročitat ću vam svoju pesmu Jesen je jutro. Jesen, ravnica, jutarnja izmaglica. Budim se još toplo tvojih dodira i poljubaca. Da li je to jav ili san da u jesen života svane ovako divan dan? Izlazim na tren bosa, na travi još sija jutarnja rosa. Na stolu bogati plodovi, jabuke, orasi, grozdovi i drugi darovi jeseni. Izlaziš i ti, grliš me nežno, u vrat ljubiš i na umo šapućeš. Otkud meni baš ti i sva ta divota u jesen mog života? Bundeva zrela, naranđasta, smeši se sa stola na nas, ogromna žuta lopta sunca koje se na nebu pomanja. Kakav divan jesenji dan, na radiju bisera peva, hoću divan dan suncem okupan. Slika slikara naivca, izmaštana, naslikana, ili je to sreća, mala jesenja, srcem i okom uhvaćena. Ko to sada zna? Jesen je i lepa je. Hvala. Dobro večer, dragi prijatelji, dobro večer, Banja Lučani. Moje ime je Rajka Milosavljević Ivanović. Dolazim iz srca Šumadije, iz Kragujevca. Mada moji tragovi
vode mnogo dalje, 2000 km odavde do Pariza. Naime, 25 godina živim u Parizu i stvaram, naravno. Posebno mi je zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama i obzirom da se poezijom bavim dugo godina, specijalnost mi je rodoljubiva poezija, ali večeras ću vam za ovu priliku govoriti jednu drugu pesmu. Naime, svedoci smo turbulentnih vremena, ponekad se pitam da li smo ovde po nagradi ili smo možda poslati da svedočimo upravo ovom vremenu. Iz toga razloga sam odlučila da vam pročitam večeras jednu pesmu koja je u stvari, može se reći, nastala neke Disove pesme koja je nastala 1910. godine, a zove se Naši dani, verovatno većina od vas zna ovu pesmu. I nekako sam želela da uporedim ono vreme i ovo današnje, a evo pročitat ću vam vi proceniti. Novo staro vreme. Pristiglo nam novo vreme od sveg jada. Nastavi se propadanje od vajkada. Te brat bratu groba kopa i nehaje. Iz utrobe majke viče, ko pas laje. Zagrljaja više nema koji greju. Ne čuje se graja dece dok se smeju. Utišana naša pluća, nema glasa. Pod krošnjom se ni slavujak ne talasa. Pesmo više ne razležu polja, njive, ni gradovi raspevani sad ne žive. Po kućama neki ljudi političe, ispredaju iz sveg glasa prazne priče. Poljuljena slika sveta na ekranu, zveri orne da otvore novu ranu. Slušam, gledam razne struke više puta, u nemoći samo pazim da mi duša ne zaluta. Dragi prijatelji, rekli smo patetično za ovo večer, s jednu maloverdiju pesmu, još da vam pročitam ako se slože moje kolege pesnici, a svi mi smo nekako u ovim turbulentnim vremenima okrenuti samo njemu. Ja mislim da je tu spas, nadam se i vi da ste isto mišljenici. Pesma je posvećena Isusu. Stope ti pratim, miriše zemlja po kojoj hodaš, stope ti pratim i na njih stajem, da moj se korak sa tvojim slije, po njima hodam, sa njima trajem. Ja znam po dugi što nebo šara, da li sam blizu ili daleko, i znam kad oblaci kiše liju, da tebe tražim u oku nekom. I odlazeći ja se tebi vraćam, jer cvet ka suncu glavu okreće, žedan sa svakog izvora pije i put ka svetlu vodi do sreće. Na kraju puta umor